Odakle početi? Znate onaj osjećaj kada trebate da očistite frižider, da ispraznite sve, a on je pretrpan. I onda uzmete jednu, dve stvari i vadite jednu po jednu i šetate tamo, vamo, beskrajno. Gubite vreme i umarate se. Uzmete korpu za veš ili jednostavno neku ogromnu kutiju, a zatim ređete stvari u nju. Opa! Možda nećete moći sve da sklonite jednom, ali ćete uštedeti stvarno gomilu vremena. Još jedan način je da spuštate prosto na ovu donju policu. Znači jedan deo ste odneli, sklonili, jedan deo ste samo spustili na donju policu. Možete da koristite ono sredstvo sa sirćetom i da tako čistite, a možete da ubrzate i da koristite ovo sredstvo za prozore. I sada ću prvo da stavim jaja u ovu posudu za jaja, inače odlično je. Miris za frižider, kao što vidite, se već otopio, ali i nema ga više. Fini malo ne miriše, ali ćemo mi staviti ovde malo sode bikarbone i eteričnog ulja. Sipaću sodu bikarbonu, inače ovo možete da stavite i neku teglicu. Ono bi bilo eterično ulje limuna, ali imam eukaliptus. Ali i eukaliptus lepo osvežava. Miriše divno i sveže. I stavit ću ovako neki ćošak da mi lepo miriše. Mama. Hvala, ljubavi. Pošto je frižider čist, zatvaram i idem dalje. Sljedeće što ću da očistim jeste ova ravna ploča i rer. Ubacujem u mašinu za posuđe. Ne planiram puno da se mučim i zato koristim ovo sredstvo iz DM-a, već sam vam pokazala u jednom od videa. Naravno, obavezno rukavice, naprskamo ovu penu, ko izmisli ovo, svaka mu čast. Toliko nas je muka rešio. Možete da uzmete alufoliju ili najlon kese i da poređete. I na taj način će ovo sredstvo brže i jače da deluje, tako da nećete morati uopšte mnogo da ribate. Izvinjena se, mašina se čuje. Dok se Rerna bude sama čistila, ja ću da očistim ravnu ploču, ali ovaj deo najviše mrzim da čistim. Uvek strašno prljavo i užasno me nervira. Ili ubacim u mašinu za posuđe, ili uradim ovako. Stavim, naprskam ovo sredstvo za skidanje masnoće. Stavim i ovo drugo. Naprskam. Zavežem i ostavim da odstoji. Opet prskamo ovo sredstvo. Ko što nije mnogo prljavo,
Ja ću odmah da ovo oribam, nema potrebe da čekam da stoji. Još jedan trik koji će vam uštediti vreme kada je u pitanju đubre, jeste da ubacite celu rolnu unutra. I sada kada stavite, znači kada pokupite đubre, uzmete ovako, odcepite ga. Kako biste uštedeli vreme i svoju energiju i prosto, mislim, možda vas je bole leđa, ne želite da pomerate ovaj nameštaj ili ne možete, bit će nam potrebna ovako jedna pajalica, drška od metle ili bilo šta ovako dugačko i treba će nam jedna selotep traka. Ću pajalicu staviti ovako. Sada što je super, ovo se samo skine i baci. Moja draga rednica se sama očistila. Kao što vidite, možete ovo da iskoristite. Ovo je čisto. Obratite posebno pažnju na ovaj deo, ako baš bude prljavštine. Brišemo, skidamo, bris. Ja mogu da zapevam ono od Željka. Mašina mi još uvijek nije završila, tako da ne mogu da vratim ovu rešetku, odnosno žicu, ali čisto. Vreme je da otpokujemo ovo. Pogledajte boju u kesi. Kao što vidite, sad ovo nije ne znam koliko prljavo pa da bi, ali pogledajte ovo, cak. Ali ovo mi je mnogo olakšalo posao, jer mislim da se ovo ne bi baš tako efikasno opralo u mašini za posuđe. Operem je u mašini za posuđe kada nije tako prljava, sada je bila malo više prljava. Sve ću da izribam, ako je potrebno koristite i ovaj mrežasti sunđer. Najbolji prijatelj koji mi štedi mnogo vremena. U pitanju je električni lonac marke Coral Electric. Možete ga nabaviti na sajtu fagor.rs, a za popust ukucajte u kupon kod Dragana 1, sve malim slovima i sve spojeno. Ima brdo programa i možete da kuvate, spremate svašta nešto za sat i po vremena je ručak gotov. Znači još jedan način da uštedite vreme. Ono što je mene moja prababa naučila jeste da svaka stvar mora da ima svoje mesto. Rasklonite sve i stavite sve na svoje mesto. I tako je moja kuhinja za čas posla opremljena. Ovo je još jedna stvar koja štedi vreme, jer unutra napravite svoju tečnost i nema kante vode. Dragi moji, ja se nadam da će ovaj video biti od koristi. Ukoliko vi imate neki dobar savjet za brže čišćenje, molim vas ostavite u komentaru, podelite sa svima nama,
jer znam da će mnogima to da znači i da bude od koristi. A meni će mnogo značiti da ostavite jedan like ili neki komentar. Pa sam se zadihala. Hoću brzo da kažem. Ne mogu. I naravno podelite sa svojim prijateljima ako vam to nije problem na društvenim mrežama. Šaljem vam poljubac i nadam se da sam vas motivisala da krenete u akciju i brzo sredite sve da zablista, a da ne potrošite puno vremena. Ja idem sebi da skuvam sad jednu lepu zasluženu kaficu.